Čekaj, da vidim prvo da sam krenuo live. I... Jest, krenuo je. Kući samo Aleksa Marković. Aj, molim vas više, brate. Aj, trebno je, nemoj čekati, nemoj se nervirati, evo, počinjemo. Imamo gosta iznenađenja. A? Kako da se ne nerviram, brate? Zbog čega? Svi me zajebava. Znaš tam mail, brate, koji sam napravio. To su ultra za video, što? Opa, ja sam to. Leksone, pihu i Mijasua. Kod koga se čujem duplo? Kucaj, brate, u pretrazi, ja su. Piku mi je su... A, van, van je su. Oh, yeah. Oh, yeah. Piku mi je su... Leksone, skrenuj, brate. Ne mogu da nađem kao, brate. Jaj, čekaj, sad ću ti poslati. Evo ti link, Leksone. Tri čoveka gleda, to vi gledate, a? Ko je top, jebote? Pet ljudi gleda, to vi gledate, sigurno.
Kako se zove stream? Poslao sam na Discordu, brate, dole. Ma neći mi ovdje sada kucati, da, pošto sam pravi famba. Lagujte, stream, brate. Imamo gosta na Flexu. Pa stvari, mi ću pravi famba. Stavio na kojim imamo glasno na pored, nazvam četvrta flash spiritu. Ma kak, predugačko. Da, a nema vezu. Sedam prijavljenih korisnika. Lexone, subovo si se. Jela, je Lexone. Lexon mrtav. Ja sam. Pa reci, vidim sedam prijavljenih korisnika, zato. Da. Dušane, dođe više. Kako da komentarišem? Tastaturom. Tastaturom komentariš. Nikola! Gdje? Pa nisi sebi. Šta ću gledati? Tu me sastra smarala našto. Šest ljudi gleda, svi koje znam je. Lexone, samo šeruj, brate, ti si manijer. Šeruj, brate, ovaj, jebolj. Zapucava OBS, brate. Da napišem nešto ili samo da objasnim? Da objasnim. Da napišem nešto ili samo da objavim, a? Piši objavim. A, da napišem nešto? Pa ne, kako? Ajde, Bjelkane, nemoj uvek da mi bude šafak buraz. Joj, sin, nisi ljubio ni jednu, tako, ja sam jednu. Ne stavu. E, došli. Ajde. Hoćemo igrati dva slave. Hoćemo, vrat. Stream je tek počeo, vrat. Neka, reši, bre. Šta rade pičkomeni? Ubijaju čoveka koji je AFK. Easy. Neću, vrat. Pa je otiš na YouTube da se traži. Pa evo, vrati si level 1. Otiš na YouTube da traži. A joj. A ja sam... Ane, jebem ti miša. Da. Jebem ti miša, Boga, kaže ISS. Nemam klub. Treći put kaže ja ses, jel, to ne da moram se plašao. Ko je nama dan uvod? Moćni zeleni.
Nemojmo govoriti ime, Lekson, družbeni misterije. Ne, da, nemojte govoriti ime. To ime se ne izgovara, brat, kao Voldemort. Ajde. Ako to nas pokrivo, ima da svaki game u sebe što ti imaš kao bolje. Ovo će vam najprej jel. Šta što si mi rekao tri godine? Majmune jedan. Si lud? Pa si majmune. Pa glupane, ja sam, ima sam ili ne sam. Si lud? To ja namerno... To ja njima namerno govorim da imaju šanse, druž. Šta ti je jel? Jebo ti igraš Jacksa, ti si najbolji Jacks, evo me, brat. Sljedeći game, Lexon je zeleni. Jebo, zeleni. Brani, sko? Nju. Brani, sko? Brani, umro. Znate, kada se već puta se smanim? Pa, ubi se te i tebe, zato sam ja debil, ne. Ujebote, osam loš. Ajde, Galkne, gdje sam? Pičko man. Double kill, da li ovo da, jes, nema ništa. Ubijem, ubijem. Šta se to dešava, nisam snimio, i jesam. Aaaa, lepo dan, pa? Da, da. Biži, mystery man carrying us. Mystery man is carrying. Hidden challenger. Napisao sam live i tri uzvičnika, brate. Šta? Tako, dođu Bjelkanovi iz Novog Sada, ej. Pravnice. A ne imam ljudi, ej. 300 puta tamo, ej. Ne imam kurva ljudi, brate. Pa ja, filovat. Samo odebrani ljudi smeju da prate Dona. Nešto sam vas mnogo smanjio, pojačat ću vas sada. Ajde ga napadnemo. Kako ako je ljubo, ovo nije skonto da ga mi vidimo svoj vrijeme. Ajde. Ja gledam u Twitch, ona mene rešava, brate. Kakav farm ima Jarvan na top lane-u? Brže,
Daj da snimimo ovo. Oj, ne, oj, ne, gen. Jinx, bok. Ajo. Ajo, snimljeno. Uhvatio sam ovaj potez, ej. Lexone. Prati u Zero, bre. Igra od Rexa, brate. Ajmo mid, brate, gang. Imamo je, brate. Ja sam laga na topu, e. Vinamo ovo lagano. Pa čim nema zadruge dva, brate. Pa da, čim nema barda u džungli. E, a nešto mi laguje sad, ali znaš zašto? Zbog Discorda mi laguje, jebem ti. Zato što imam one kružiće u levom uglu, brate. Kako to da sklonim trilune, znaš? Ne, bre. Kako to nisam dobio? Zašto sam to dobio da si s tim se nisam skočio bio? Ne, zašto je... ne znam. Rod da sam obeležio, sljedeći, no? Pa možda, nema se. Možda što, kad ti obeležiš, mi prijemamo manje damage-a, pa kao, ne znam. Da meni je ovo smiješno, brate, Jarbo na topu 35 farma ima. To nije zabavno, brate, zabavno je kad je malo teži game, ono, kad je plus. Ko je fora ovako da ih razvaljamo, brate? Znam, brate, zato i bežim. Ovo je easy, brate. Imam ja heal, moraš da napadneš tu, brate. Au. Sve je snimljeno. Pa ubili smo Zero, brate. Ne! Šta radiš? A joj budale. Ja sam ostao, brate. Jesi vidio ovo? Ovo je bilo snimljeno, brate. Ovo sam snimio. Dobro je što mi je džada nije tako. No. Healo, brate. Ajmo, brate. Taj Doran je svakog ovdje što ga ugore. Hoćete da se menjamo? Ne, brate. Da, vama to ne odgovara. Kakav farm ima me? Idu vam mid, brad. Nikada nisam imao ovakav farm, čovječ.
to jest ovoliko dominantniji. Gdje sam? E, nemam, pusti ga. Idi vamo, idi mid. Ima wave, brate, ne mogu. Ali možeš ti da ga rešiš. A možeš i Twitcha, možeš i Twitcha, ne možeš. Ne, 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 pusti je, pusti je. Samo te bejte tu. Ja se smajte da mu. No, ne, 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 tu. Napadi, napadi. Nemam. Imaš ulti, brate, nema da se bojiš. Ajmo daj, Vijan, iza leđa. Snimljeno, ovo je snimljeno. Zabeležen je ovaj dive. Alistar se izlači. Ovo je bilo žalostno, brate, kako sam bacio upravo. Ne, već tebi je oprošteno, brade, neko drugi. Da je neki divlji stile. E, kako je mirnije kad nije tu, one? Ništa, nisam u polu. Nemoj sad, nemoj sad da ga flamamo, da ga drukamo, pogleda video da nas jebe u. Da, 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 da. Upravo si. A on gleda trenutno, skuram. Bato, ja mislim 5 poteza unapred, ipak sam ja šahista pre svega. Easy! Ovo je lagano, brate. Aaaa, daj malo zanimljivije da bude čoveč. A, bukvalno, brate. Ja sad igram neko koga ne znam. Mislim, i ovako sam loša odigrao ovaj Jebote, ja otvorim kutiju, dobijem Thunderlord Volibera, bre. Šta hoćeš? Ja dobijem ovaj novi, pa ja ovo gledam Soraku. I rolam nju. Rerolam, brate, tri skina, izvinite, bre, idemo. Rerolam tri skina, brate, dobijem Perseus Panteona, brate. Znači, najgori skin za njega. Onaj, brate, kad je zlatnica, evo. A rerolo epic skin za Tristanu, brate. Startujem. A ne, čekamo. Kako je ovako da se dobi? Pička materija. Lexon je bez psovki, bez psovki. Family friendly. Šta sam hteo? Startuo sam. Da, hteo sam da kopiram link. Pista. Šta?
Ajde, Lexone, piku Yasuo. Sad ću na fejsu da uđem u grupu Lole. Šta kažeš Nikola? Pikuj Lexone, molim te. Možeš ti ja da carry Lexone? Ja, pika mi je tu. Pika Yasuo. Jel si igra neko me da carry, bre? No. Evo, idi džunglu, brate. U stvari, igra je, u stvari, ajde igrat ću ja jednu džunglu, brate. Da, htio sam uđi na fejsu u grupu LOL Balkan. Koga da ti pikujem na midu? Koga? Ja sam... Molim! Kome? Ja ne sluša, brate. Koga da ti pikujem? O, jebote. Kakav čovek. Koga da li imam? Ne čuješ se. Pikuo sam ti Fiza. Vidim. On ti je counter pick za Zeda. Sledeći, brate, ovaj stream, napišeš thumbnail. Stikić gejčina ili tako nešto, bre. Ili napišeš zadruga 2, gost, iznenađenje. Ha! Jel gleda iko ovaj bedni live? League of Legends Balkan, sad da uđem u grupu i da podelim, brad. A ne znam kako da ugasim ove kružice sa strane što su sa... I evo me ljudi, došao sam. Ne piši u četu ništa. Ajde. Sad napiši.
Ovi su Hrvati, ba, to sad sam te skontao. Kako su? Aha! Za koji? Da Hrvat ne postao? Nemo čuti, family friendly, nemoj tako, možda neko iz Hrvatske gleda ovo. Pa dobro, tata, od tri čoveka što gledaju, verovatnoće da je neko iz Hrvatske, otprilike 0,000000 i tek po 20. 5 ljudi gleda, sine. Opa, onda 0,00 i kod 10. 5 ljudi gleda, brate. Brane, Aleksa, Nikola. Evo gledala je Janja Papić, možda i sad gleda. Da, kaže, druga će nas kostivati, brate. Verujem da se šalila. Pozdrav za Anju ako i dalje tu. Pozdrav za despotovac. Ja pozdravljam ovog Triguna konjika, a on se prvi javio. Evo, kogod se bude javio i sabo na kanal dobit će pozdrav. Pozdrav za sve moje ljude, brat. League of Legends Serbia. Što uporno se trude da sutra bolje bude. Kako mi se zove? Juan. Kako mi se zove? Kako ti se zove Squark, kako ti se zove Pratlan? Polako, buras. Pratlan mu se zovu... Ne, to još nije... Rano je još uvijek za to, brat. Tako je. Ti, Niđo, ideš previše u budućnost. Hola. Tek za jedno mesec dana nekad bude imam 100.000 sabova, onda ćemo to dosmišljati. Za mesec. Malo je mesec dana. Mnogo mesec dana. Znaš kakve ćemo mi da napravimo boom u YouTube? Evo ga, prihvaćen odmah. Da li je Breaker mrtav? I jeste. Lexo ne baca heal, jer što bi? Jaj, nije snimljeno. Ali ovo jeste. Da li je Triun mrtav? Ovo je snimljeno. Pa Fizz, gde ćeš tu sad, majku mi? Pa, dajmo da igraš. Sad ću ti pokazati, sad ću tryhard da su tu nari. Aj, Lexo nam prekida Nikola. Da. Aleksice. Evo, stižem odmah. Ajde, kempat ću. Ali Lexon je oterao, ne, nije Lexon, Brane je oterao svaku prednju sa mog red buffa. Ti lučo, ja sam objavio u grupi, sad kad dobijem bančugu sa grupe. Ne znam. Ja si objavio. Pa u grupi League of Legends Balkan. Objavio sam link i napisam live smo. Nisi ništa slago, ne vjerujem da ćete banne. Ja ne mogu da vjerujem, bro. Nikola! Aj, jaj. Jebem. Nikola. Ne vjerujem, bro. Radio sam sve što mogu, ajte bilo čak. Ne, o. Imamo najjači bot lane na Eunelu, e. I štire. Tako je. Pobog mi imat. Jo, brate, ali mo
moguće. Sve, ne mogu nikdo. Jebi ga, Aleksa, mnogo pušaš, ne mogu ti gledati. Nemoj ni da dolaziš. Samo ja hoću da skinem ove kružiće, brate, zato što me nerviraju, laguje mi zbog njih. A od Discorda? Da. Kako to, Trivune? Ne, ne znam, brate, ja to... Zato sam sad preko toga, mislim, meni to ne laga zbog toga, ali... Sve, i meni smetaju, brate. Pa smeta mi, pre svega mi smeta. I sada je red, brate, da pokažem svoj skill. Prvo ću mi da genkam. Ja, nemoj, kad je sve što mogu. O, ti fino. Pusti ga da baci duplo V na tebe, brate, da te napadne. Je li ima prostora za gank na botu, nema? Nema. Ej, ovo je prijeno na botu. Evo ga, zadim. Zadim. Nemaš ništa mane, brate. Tu smo, tu smo. Evo. Lidi sinko. Dva. Fight, fight, fight. Fight, fight. Mogu sam da prijeno. Nemo. Pa smo ga spasili. Not even close, ba. Mi stane malo, da vidite. Sve sam izkalkulisio. Easy. Čao vidim. Čao vidim. Opet jedan, neko. Kolak jedan. Pa ne. Čao mi je ostao. Mogli smo ostati da vidjeti. Nisam vidio ovaj jedan. Da. 2-6, mi to gubimo, momci. Ne. Jaaa, jebem li ti. Zaboravio sam na pečurku. Kako bi nije fokusirao tave? To bi ja gledam, brate. Kako je tempo od tave, budem se. Pa ni. Ja sam bio u ubiđen, brate, na ovom tempu. Mi je brate njega da tave. E, nema ovog, alo? Nema ti ime na topu! Oooo! Wow, morao sam da flashujem. Jebo mamu, ušteko se. Laguje stream, znaš? Stvarno? Da, OBS se zabada. Neee, meni dropa FPS zbog ovog jebenog, ovog Discorda. Sad ću da ga isključim, brad, sad ću preko telefona da uđem. Neee. E?
E, jel me čujete? Brate, kako me jebe ovaj Discord, ej. Mislim da će sad biti okej. Okay. Laguje i stream, brate, zbog njega. Ajde, lozim to, brate. Imamo multimu sve. Ja njega kad stanem, ti možda ugaš. Ja rekao ti top, brate, ja ga napao, on me usrao je. Ne, ja ću prvo napasti i deka, brate. Ja kad ga stanem, ti samo pridiši jer, brate. Kurac. Evo, evo. Aj, ja, kako je nafidan lik, brat. Koga je nafido? Bot lane Lexon, pa da. Ma, kampali su ih, nisu onaj krivi. Ja sam ošao. Je samo jungler da odlazi mid lane, da je to problem. No daj, kako je jak ovaj Lee Sin, brate, šta je ovo? Mi njih toliko outscalujemo u lejtu. Ajde igramo. Aj neko top, brate, molim vas. Ono, sjebat će mi do inhibitora ako neko ne ode top. Neće, brate. Oće, imaju Heralda, brate. Ja ću da probam. Možete, imate ih. To. Hvala, jel mogu ja sad da farmam? Zdravo, mama!
cilju opet za... Opet, opet, sine, jel ovo normalno, brate? Ali se mi zajebamo, mi kao tryhardujemo, sad nas useravaju, brate. Bolji džangel pobeđuje, šta da kažem? Ho, ho, ho. Ho, ho, trijune! E, ja bih izvijenim trijune. Tribune, dobio si, ova prozika je bila upućena tebi. Ja sam rekao i... Pa ja ne znam da ti bio da vidiš što se nevi, ja sam ih video. Ja još tri pobudala, bre. Ajde. Sad doći nam bottom. To je isti. A tu je zaraz stilo. Ma ne, možda. Ajde, brato, meni skine pol black healthy sam. A, Timo. Uzmi ga, uzmi ga, lešan, bravo. Sve bravo, a? Ha! Aj, ovo je za malo, brat. Pa pazi, možemo mi ovo da dobijemo. Ma nije ništa izgledo, brije. A koga priča? Lesson je dobio sad duple buffove, uzeo i bounty. Jesi uzeo bounty? Jesi. Sve mi pusti. Brate, nema da izgubimo do ikra kartona. Ne, moguće. Eto, eto. Još, još, još. Vidio ovu kada. Flasha do jaja. Ja ću da flasham i da lukam, brad. Ovo je snimljen. Flasha pa sam njenom kuku. Snimio sam. Igraš pisa, igraš se trivunu, sa lepunu, se znam. Evo da vidim. E, ovaj stikić smara da mu skinem sliku, brate. Koji debil, brate? Kao da, ne znam, kao da sam ubacio matori... Šta je ovaj brvo? Kako se ovaj brvo? Maskinu, sviđu! Nema, nema, nema! Nek se nosi... Kurac, brvo. Ja? Hvala ti, Trivune. Naravno, ljuka ti. Jebem ti Timo, mamu ja. Jebem li ti mamu. Da, to li si ili me dajem? Ej, idite zem na bottom, vrlo. Evo! Lux, Lux ide na bot. K'o je taj Isa? Sve
Znači mene. Ne, ne seri! Ej, ovo je nemoguće da ovo ne pogodilo. Noooo! Kakav play, Lexone, ti si izbrisan bio odjednom. Ja još kao stojim tu, znaš. Nemam, brate. Ja mi imam stvar da liću da vidim. Ma nemo, iću ja sada. U stvari idi baš proveri, vidiš da nema ih nizu. 7 ljudi gleda, ovo je najviše do sada. Večeras. Nemoj to radi uvuka, nemoj. Ovo da ne mogu pokušavati, staviš se kod ove kuličak. Staviš se kod ove kuličak. Aj, aj. Aj, aj, Timo. E, živote. Pa si se... Ne se, ej, brate, ono... Nemo šući, nemo buku, brate, da se samo neko nakon ne pojede. Aj, jebe, šta se dešava ovdje? Evo ih. Kakav outplay mladog trimu. Daj, ne zajebam. Ovo je snimljeno, ovo ide u klip, en. Done, done, ovo ide u klip. Masni. Hoćemo barona, a? Trivune. Ajde, ajde bar na break, ljudi. Mali brat. Hoćemo barona. Idi na breaka, brate, ja da sam to. Da, da. Alex, uzmi kulu. Ajde. Ja bom hapšen. To je znak. Jo, ne, ne, evo ti. Lux uzela. A jebote, gde su svi nestali? Lexon uzima turret. A bože. A šta piješ? Ja ne vidim one ili čar. A stavno su nam bicali znakove, bi den na početku, bre. No, ili nije čar. Rata ovdje. A u zvašće kući gdje mi ne umijem? Pa, prije. Ja sam mrtav, ja sam živio. Šta malo? Imamo, imamo.
imamo na botu 2 kila. Da nemamo stav ništa što nemamo ovdje. Da imamo ovdje, ja mi skinemo. Vidi ovo grata, da je već. Ovo mi smo mogli da skinemo to. Seri, jao. Šta? Koji kurac, brate, ulo sam? Hoćao sam stelti. A jes, daj se, ti si mene pogodila, ma da, du, evo i... A gledaj Bjelkana, brate. Bjelkan infiltriran, brate. Znao sam, video sam te, mamu ti jebem. Ma da, ma da, prefidani brate, Lisi nas je usrao lik. Lisi nas je uništio, jebem li mu. Ljudi, ako neko zna Katić, Anastasiju. Ne. Ima ih mnogo. Koliko ih ima na trimu? Četvorica. E, pa odlično, bro. Gleda, Aleksa, Nikola, trimu. Ja ne gledam, pa. To je druga, ne. A voli nas kurac, brate, ovo isto prvi raj. Pa, realno, bro. Aj, ja. Ovo je lišin, to nije realno. Ja, nisam stigao. Koliko on jak, druže, kako on tako jak? Oni su nas usrali, ove Lisinci ih kerilovati, mamu mu jebe. Da, pa ih hodi napri penda, da vidiš. Svi su ovo, jo. Idi na varan, idi na varan. Ne znam da li si moće ošte da gleda. Ne, stići. Moće da radim. Stićeš, brat, idi na samo, samo trči pa pazi duplo. Ne znam što čekam, Bjelka na ne, brat. Ovo je snimljeno! Batica vidi svaku pežu, kušuje u dve od tri. Kako ste zove, da su oni svi lobi ili brani? Kakav doktor igre? Jesi videla? Da beži ga što malo. Hajde, beži ga što malo. Možda ga je što malo. To je Drake, Drake, imamo još jedan Drake. Aaaa. Jer ne uvara da imam top 5. Pobeže. Pobeže pajke. Mogu da me jure, ali ne mogu da me upade. To radi. Možda mi juriš, ne možda moći da si igni. Johnny deleted. Bounty. Dobro. Ajde sad njih da platimo.
do i trop. No ja sam mrtavec. A ne, Adlexone, jebote, ti ga odbaciš, mater, i trebaš u zid da ga zakucaš. O, jebote. O, jedan veliki minion, brat, ti. Gledaj kako skidaju power. Te, jedan veliki minion bi me ubije, ja. Cannon minion. Cannon minion ima 118 damage-a, to je malo više nego ja. Malo više nego ja. Pa ja imam 190, a on ima 119. Oni stvarno misle da sam ja bronzovi. Leksane, koliko puta nisi prikucao nikoga u zid, misle. Pa ozbiljno, brad. Svaki put si omašio. Ti si tako lepo, jasno? Jesam, buraz. Seri, brate! Ja me volim samo bracket, da nisam na diskim igram. A jebi... Nemoj pajče da nas baciš u smrti. On je lik štrut na mene, samo da bi tebe zavutavio. Da bi ne da ti bio. Ovo Lux je luda, brate. Ne! Ja idem u njih, bok te jebo. Zadnja. Ne, idi, zed me ulta, brate. Opet ima ult, kako prošlo 60 sekundi, mamu mu jebem u pičku, da mu jebem mamu. Daj, ajmo ovo da predajemo, idemo novo, e. Brate, nemo šta, ne možemo, 21, 6, 14, 9, 13, 4, usaravaju nas. E, bit će neki odlučujući fight, nešto osjećam, i Trimu će krenuti sa E da skoči na nekog i Lexon će ga odbaciti. Pazi šta ti kaže. Ovo, ti sin baš to reka.
dividend. A skin ti li se ugadili, molim? Skini kurac, ne možemo da ga dotaknemo. Sad ti idem na drugog bar, ne idem da varam. Idaj. Ja ću da dam. Uuu! Prestam. Au, ej, ovaj taj djelka na stvarno je lik ljuda. Juka kupi proto da utjebem mu. Jebem mu. Kad je to bil bez reda gleda, maj tira. Normalan, brat. Koji je tanki, brate? Koji je tanki? Liz? Koji je tanki? Uđi treba uzmeš vork. To su do vork. Vork je za prskanko. Ovo je stop. Gledaj ime sine. Treba što preda proko je vrati. Ili to. Ili skilo se ovo. Zed. Da, da, ja ću joj imati da. E, idem po BF. Jebem li vam mamu. Def, Nikola. Oho. No, prvo da smo im budeli smo ovo. Ja sam uvio i pidi ovoga i... Luz nema flash. Napadite se i... Ja nemam wind wall, brad. A daj, Tevra, kako si jak tako? Pičko man je pao! Ovo stvarno će game. A Bora neće moći još dugo, brat, Trivun je baš ojačo i... Trebali bi vas doći. I ovaj vam... Trivun je došli po svoj maksimum, ja bi sad ovo neće daći. Meni buras treba još i item ceo da bi ja bio nešto. Sad da prodam jungle item, brat, i već ću... ne znam što ću ti. Guardian, tako nešto. Ili možda infinity nešto. Stvar ne infinity, možda neki damage tamo. Mene najmanje puta ubio moj laner, brat. Ja sam od 12 kilova i 11 dao lisinu. Pomanje. A može meni. Samo da. Rekolajte se, nemojte, ako vidite nekog, pa ja nisam tu, nemojte napadati, molim. Još, 2000. Gledaj ovo, 24-7. 14-10 i ovo je 14-16. 6.
Bravo, bravo, Lep. Prima. Vai, oh. Da te nije pohvalio, brate. Aj, jebe mu mat! Bravo, što rade, igraju kao pičke, gledaj. Ja imam luk, ja imam luk, tipno ovo. Aaaa. Treba ti veći na gada da igraš. Ne, kako nisam? Nije mi bio u range-u, šta? On ima ulti svaki pola sekunde, brat, opet ne ulti. A, jevo te, kakav lik, brat. Nije mi bio u range-u, šta? Ček sad da vidim replay. Gledao, prvi put sam ga promašio. E, ovo je neki bug bio, brat. Ja sam kliknuo R i njega nisam ultao. Ne mogu ga dođem na vreme. Stvarim bol. Uuu, gledaj, onda brate. Ako stilo se pokreda bez vidjeti. Bro, brate! Svaka čast, svaka čast. Ovo je snimljeno. Sve su bacili na mene, sad morate neko da izdrkate. Ali ne, a što napadate sad? Nema veze, imaju, imaju. Beži samo kad ti bio, kad nema veze. Beži sad, odad. Šta radite vi? Imate zed. Ajaj. Ja sam sad... Ovo će mi se zed. Kako mi umirete kad? Da molim vas ja, bote se prošli glavom. Aj, izdefaj trove, gulana. Treba da se rikola gura, da se rikola šlo na finsku i pobili. U finsku bio zeda odmah bežiš mi. Ja sam pičao lift, ovo put, zeda. I lifting. Da dužem dvije, bre. Dobro, dobro. Trijone, da uzmem mortal. Ne, nemoj ništa. Ubiš ono. Šta da uzem? A to sam i mislio, ali to sam mislio kao poslednji item. Ne, ne, nemojte, nemojte. Bravo. Stavi ward neki, brate. Da, daj, bež... Idem ja ka tebi, Trijune. Trijune je sami. Bravo, bre. Gle. Bravo. Gle, ovaj će gubit. Gle. Koji flash, bre. Baru ne. Nas dvojica lagana, da. Tu su, da smo nisim budući kumar. Samo ga radi, brate, topimo ga. Tvoj jaja. E, brate, imam dvije, i sad sam najjači, vidim tu igre. Gle, Aleksu, brate. Aleksa, brate, ima. Nemoj se da se zaletim da nisam da sam ja, nisam.
Pa ne, mislim da krenem, a on sam ih vidio da ih je kuća pravista, brate. Ne! Idem ja solo na mišu, hoćem vi tu dakle, brate. Kvar ne možete vidjeti, ne. Može, mi bez... Ne možemo, popušit ćemo. Nemoj Nikola, nemoj, vrati se nazad. Idem na vas, idem. Mogu, a nisam ništa, brate. Tu inam, da, bolje mi to. Bravo, bre! I ovo na, ma bravo, bre! Ovo na. Htisnu sam! Ali je glupo, brat! Ali, bilo sam pa ja ga zbetam, imam i terapiju. Ajde, kruzite, kruzite, kruzite. Pust, pust ovo. Bravo, već sam. Tu je. Defa i top, ja. Prajak je. Nemo već, imam ga. Bravo, izbrisam. Moram da zapam, stop, vi pustam. Da, gdje živio? Gdje, gdje živio, ne? Nije, kako je to stream kad streamaš samo tvoj play? Šta pričaš, dečko? Ja, ovo je gori od Lexle, vrat, ovo će se pali kako će po koći. Šali se, ba to! Startamo, startaj ga, Lexle, startaj ga. Ja ne bih startao da već sviđu. Alo, dođite vam svi, brad. Viš šta pričaš, dečko? Ja ne mogu. Bra, bra, bra. Ajde, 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 ajde. Ajde. Imam mi zrada, ja imam zrada, brad. Uuu, džukam. Bacaš tamo kada... Flashove. Kraj. Lagano, braćo, napustite se stare. Ajde, pobitka, Luis. G. Easy. Evo, moram da honorujem za ikeve, izvinite ljudi, brate. Ali ovaj GG, brate. Ali ovo je seti, onaj play kad si... Kad sam ono ubio mi počinu i pobegao za barom tipa, kad sam jurin i svi, kad sam ubio i zada, ja? Onaj play seti, brate, nađi na streamu. Da si ura. Ja ne znam kako si ti ono sve prečivao, ali... Ali to je krenulo game, brad. Pa da, Djuka je sjebo tima, brad. Da, sjebo tima čovjek i ti uleceš tu miss fortune. Tu kod barona. Ukidaš
I ne znam kako kako si preživao, njih trojica. Na meni bio Lee Sin i Zed, brat, i Luke me upala. Svi su promašali, ja sve izbegao bura. Baš ono, juh. E, mene ovaj kika, a ja bacim me i privučem se na moje je, brat. I morim sam da pobegnem, a bio sam u kiku. Ne znam kako je to moguće, bura. Ne znam. Pogledaj, brate, baš ono replay, ja sutra. Šta uradi čovjek? Ima sve na kanalu. Ajde, startuj. Pa ne mogu, čekam ovu dvojicu. Ja sam tu, brad. E, ja mogu da igram AD Carry, gledaj sam da igra ti? Može, brate, mogu da igram, idu. Odi. Alexa? Ne, put meni je tu. Najs. U stvari, ne znam, možeš ti da ga igraš. Bez sve, no, ti ga igraš. Pa ja sam planirao da ga igram. Jebi ga, ovo me je usrao ovaj Lee Sin, brat. Nema veze, Lee Sin mi se usrao. A, ja, a šta ste govorili? Ne vidim da se ne znam u igra. Pa brat, jebi ga. Bravo, bre, glupanđer, i pogleda ja prozor, da sam tam da uvijem da gledam. Zato moj brat Breaker i ja do kraja smo bili neko kolebi. Breaker i info. Ali bar nije pisno accept u random, brat. Da, ali dobro igro je tu Trimun, brat. I za Breakera i za svu ovaj, petoricu što se kaže. Da. Kad je, pa dobro, prošlo je izmeno, ovo prošlo je bilo smiješno. Ovo je bio pravi gen, ovo je bilo. Ovo trebali nas, ovo je, ber, sad da imamo jedan 10 ljudi, svi bi šerovali, brad. Takve smo to jedan radili. E, ja jedino dobro što... Sam je prilupe. Da, to ti je. Leksone, ajde, piku Jasua. Ja pikujem. Da, ali reci mi odmah koga hoćeš, brate. Džina. Džina, dobro. Džina, već. Ti hoći ti, ovo, već. Jimmy. Halo Blade. Dobro. Nemam ja taj problem, Lexontije. Thank you.
bombo, brate, sraj. Baš bi bilo stvarno onako da ulte je iz duh da vrati da, da, da ih cepa sve. Ajde, nemojte me dijeti. Pa to je to na pravu, da ću već Ebra, tu. Tu. Kino sam se brat u pijamu, i mi ona porasta za 10 posto. Evo, nešto ne igram, slajci. Što ne igram, radite? Što ne igram, s jasno što? Pa pokaži sljedeći njen kako si igraje svoj, ne znam, koliko želiš. Igramo protiv naših, brate. Čekaj, i Varda i Jan 35. Samo sam malo ranije video digan da, da ne bi ove starting item uzao, ne vrati. O, brat, ovaj skin obožava majke, vi ću voditi nego prati. Malo kasnim, izvinjavam se. Meni je godinu da ste dobro, da? Meni je najveće godinu. Uvijek,
Da li to naš youtuber kasnije danas? Malo, malo, mora da ide da piški. Šen. He he. I like that. Dosta. To ono me ispod tureta, kako play, svaka čast. Kane jungle, a majko moja. Ne volim tog čempiona, nikako. E, Ken je oko topa. Uzima krabu. Ne krab, nije biti na. Pa, mislio je da je kraba tu. A, ovaj Shen. Evo ga je Kane. Ne znam se koji je gore. Bravo, bravo, bravo. No. Easy! Bitno samo da nam, da se one napude, pošto on se napude, da nam više ne malo tebe. Stavu se napude, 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 stavu se napude. Zna Don Johnny koliko je prejak Rajz. Trebamo mater više povuteti. Dobro, vi imamo healthy u sradicu. Neka, neka, ja sam tam treba, da. Izgledalo je na ljubav. Imamo suma to, da. Tako je. Ovo
možemo se obraditi, pa kako će zajedno da je. No, ni svi. To je gleda, brat, moći je gla, kako sam glup, tonto me opet. A ne. Sjebao sam sada. Back je 100%. Ovaj šajn nije loš. Možemo dubiti najbolji šajn da pati. Ovo svaki drugi lane dubi. Kuti ovaj šajn, pađi na kuti. Nemoj kao, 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 kao će kuti, dovajte se. Kao se ja dovajte. Ja vam sve radim sa kućom, mora što. Na bežem i 30 farm, sad i bežem. A, Lexone, može neki gank, 10 minut. Hvala. Gdje sam ja? Aj, ja. A tu ti ga Lexone, ja sam ne to zbara. Aj, ja. Koma, koma. Napadni ga, brat, imam ga. Ma da, ovo je nevjerovatno, sad se nama dešava, brat. Znači, jesi vidio ovo, što mi? Živote, živote. Še luta, kakina, še luta, kakina. I ovaj, brat, dok je u Esonu. Tvori se pored njega šenda, sad, dok je ovo maidu. Ma buraz, oni su neki pre-maidovi. Vidiš im nikove, brad. Ne, ja sam došao ovo, ali ga ne treba, pa sam se mrdam, sad idem, tu treba da farmim i da prešim. Ovo šajn je pičketina, vrate, najveća.
Jesi. Možemo da je ubijemo, brate, nego što je što vesunilo ovdje. Me tu kada, stavljamo. Aleksa, onaj Aleksa. Šta? Odakle njemu toliki damage, druže? Odakle mu toliki damage? Gle, Ken je treći put na topu. Brate, pušaš, pušaš, šta ti radi? Pazi. Ne mogu ovaj sa mene dubio. Evo. Sad ga ne možemo ubiti, brate. Da si došao ranije, možda bi ga i ubili. Buraz, jesi ti lud, on svaki 7 sekundi sad dobije E. I sad ima Sunfire Cape. Nećemo ga ubiti do sutra. Šta? Nema tu šansa da ga ubiti. Idete bottom ili top? Možemo Shen missing. He very short man, but I do not. Nisam vidio zadan, zato. Ovaj nema ništa magic resista, brat, ja ga... Yeah, I'm
Pravi damage, majko. Ne, više mane, brat. Pravi glup. O, majko ti jebe. Znaš, ako se ne uvijek još jedan, brat, mogli da se swapujemo ako hoće? Pa swapovat će se oni. Gledaj ovo. E, evo te. Dakle, ne ti je on drugo. Uzet ću i Dragona, ono, ono to ovdje. Ovo da vam ću. A klik se što ovdje jedno. Igram raj za bar te. I već potrebno samo da klikneš svako dugme i pobedio. Jo, ja konj Lexona slušam. Kaže da pomaže. A boli me kurac, ja igram džunglu, znači ne, neću više da mi Lexon igra džunglu, brate. Gledaj da je ovo, tri mi završao. Ko je gori, brate? Kara, Tista ili Mickey Plays? Да, убрал ты меня.
ne brini, ja imam ja ovom, ajte mi to. Sad kurao. Jeste hiljeli. Tom gredin, čovjek. Nisam gredin, jer sam doksa. Pa blizikom da uništi. A jebe na kurao me, stano me, brate. E, jedno se doktore, prevalio se. Tu da tri, ma tri ne imaš nula četre, brad. Ma da je zašto sam bilo sikru. Baby sito! Nisi se pomerio u ovom gejmu. Nikola? Ja. Ko ne govori kad se tu? Slušaj, Goran. Ba... A jedan mater. Lepstvo ne nemaš damage sa rakom da ubiješ. Nikola, dođeš sutra kod mene. Šta? Dođeš sutra kod mene, hoćeš. Zašto bre zabavo mi je? Pa čuješ? Čujem.
se ovako prođu. Pa neću viš? Pa kako? Ajde, evo. Pogledaj. Evo, dobro. Ima se. Jel vi opatam još igrate? Ja igram. Ovo ima još jedan game. Da. Sad samo da imaš. Što još jedan, Nikola? Da, napravić igramo ako ne. Pa ne znam, umoran sam malo. Umoran sam malo. To je ozbiljno. Lesno nekad je, ono je izbjelka nekad sebe. Počalo, ne. A ko igra sad? Koliko nas je ostalo? Ja pravi. Ajmo u Lološince. E, uđite u Lološince. Ajde, ajde. Aleksu mi je najjači na ovom broju. Na ovoj kući, na tamo mailu. Pravi tučko me, ne? Ali treća je ga, gentleman. A pazi kako se zove tamo mail. Stile tu, brate, kao da igra, njega nema. Ajde, ti da me tu, ti su kao, brate, kao neka ovaj, kako su da ovdje. Stilo da me ima kota. Da. Ja verujem da Stilo sada gleda ovo, brate. Stilo sada plaća, brate. Ne, nuk, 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 pazi, ima četiri gledalaca. Napoli tako pustio, a u sobi puno dima. Nije, Petro ljudi te gleda. Koliko malo bi bilo sedmo, da li znači? Najviše je bilo sedmo. Jel dobio ti nešto cash-a od ovoga? Ma dobijam, plivam u cash-u, brate. Ubi nam patice, bravo. Ođe. Stiletu uzimam trešu. Ne. YouTube money. Buraz, nisi mi odgovorio na pitanje, ja ti kažem da dođeš sutra kod mene. Ja si rekao važi. Da brat, pa šta igramo svakako, zajebavamo se, zašto ti ne uključim? Možda brat, pa. Sutra bi znači uključio pičko mene, ne? Dobra, igramo i sutra. Valjda si tu biti. Sva četvorica, to je zvanica. U stvari da, sutra možda. Ne znam, da li šta dobro da se da gledaš. Vidim, baci mi na vegetarijan. E, znaš šta sam napisao sad? Sad se live zove Flex sa Diamondima. Da, ajde, baci se. Zašto da ne? Zašto, kao neki debil, ne. Jaki smo mi Diamondi, je? Pa imamo jednog. Pa jednog, pa je Diamondi su ovakav, ne?
Čuti budalo, ljudi će doći. A, ti, vi igrate bot. Evo, brate, već 7 korisnika trenutno gleda. Da, brate, kad sam promijenio ime. Vidiš, brate, šta znači clickbait, a? Flex sa Diamondima. Diamondima, tamo sam napisao. Kako se i piše. Idemo malo. Troll. Odvaljotka na top lane. Ko je lekar? To leči će, brate. Liko vraća oče da spava, gleda streame i zato što ne može da spava, brat. Pa ovo ceo dan, sad se njemu igra, sve gore u njemu, brat. Ali Nikola se zato spava. Nikola bata kao pitbull, brat, pored ovog kompjutera, brat. Nema dolazi kada. Ovo Stile gleda live 100%. Gledaj se. Evo, brate, vidiš 6 korisnika, a trenutno gleda. Čet. Znači, dva čoveka su mi se odjavila. Pa dobro, a fore? Ne pojma. Nas kad se četvorice uključimo, i bude da ovdje stavno uključeno i lajkamo, pa je. Podelimo na društvenim mrežama i trebalo bi da se skupi vrata oko desetak ljudi, ako svi vrati isto. Naravno, vrata moje stane su dobri. Pa, polako, Aleks. Malo, Aleks, ništa ne može, brate, brzo. Da. Ima vremena, brate. Ti budeš uspešan, brate, ja, posle tebe, onda i Bjelkan, to sam mu kao Čoda Bilić i izbam se da. No, ne znam ko bio Bilić, kad mi stavio, znači čist ne mrša mi. Da, ono, brate, morao bi neku žastoku da se usmini i da bude Bilić. Da, brate, to šalio, brate. Nije frka. Sada, dodam samo 60, brate. I neko nabode matori u izlasku. U izlasku manje više, to mi se nije događalo. Onda me neko nabode, to. E, brat, sad igram u Red Bull, Leo One, Mighty, i u pijami, brat, ono sam bolji 20. Ja opet izašao, opet mi se pojavile tačkice, one žute. Evo, jednog ravasno, vi ste biš isto. Kako da uklonim te tačke, brate? Ovo je kad sam slučio, baš i upak sam napuđano, baš sve večno. Kako da ugasim? Šta da ugasim? Ma te tačke jebem ih. A ne može, brate.
A nekad mi se pojave, nekad ne. Meni se uvek pojave, brate, meni se i sada su uvek. Meni se ne pojave uvek. Smetaju mi, brate, smetaju. Ja sam me malo već se pazi, brate. Bože, prestram, ostavim se. Ova karma ima drveni kompjuter. Kako lesu za vrijeme vrat. Već sam na to vrstu. Ovo da podajem na sve ima brat da čuje što više ljudi. Sad niko ne gleda. Ali se stavi, clickbait, baka prase. Vrati na sve. Flex sa bakom. Gleda sad. Baka prase, baka prase igra flex, upitnik. Ne, ne, baka prase povratak na lolu. Stavi to, znaš da je radi onaj Zed, tako se zvao, Zed main, tako, General Zed. Ili svaki stream se zvao baka prase igra, imao 70 viewera, brate. I svi dolaze, brate, pljuju ga u komentarima, kako si rad. Čekaj, kako, kako? Baka prase. Povratak na lol. Baka prase, povratak na lol. Jer baka prase, vratio sam se na lol. Pa, stavi što hoće. Nešto u tom fazoni. Znaš što možeš tamo, u ruci vratio sam. Ne, ne... Ali obavezno baka prase, ono, stavi ga, ja. Stavio sam baka prase, povratak na lol. E, tako svaki stream treba da nazoveš mater, jer sad. Ozbiljno dođe ljudi. Ali šta? Hm? Jel možda sad da stavove, ono, kao, znaš ovo... E, mogu, ja mislim da mogu. E, ono, znaš kada piš, znači što stavi jedan baka prase, drugi tag, unuci, tako da su i treći tag čoda, i sve hoda. Misliš? Ma sigurno, brat, molim te kut. Čekaj. A neću sad, ajde, sledeći game ću staviti. A ja sledeći game igram s tamo, jel? Ja i Johnny igram. Nemoj, ajde idemo svi po slavu. Nemoj jebati Nikola. Moram sutra usati idem kuda. E da, kad ima autobus za zajedno. Ukoliko, brat? Imaš svaki dan? Pa znamo, pre jedan. Pa u 12. Ili ima u 12 sigurno? Mhm. Ima. Najče. Ali izađeš u 15 u 12. Znaš, dođe neka branija. Ne, u 12 budi na stanici. Ovo je tu u 5 do 12 bio, već prošlo je bilo. Opa, idemo... Level 1... Sad će bacat flash sigurno. I ti. Bež, bež! Ja sam idiot. I... triško... Nemo veze, brate, ako nas primetio ja ne igram više samo, znači ne spamujem. Šta ako nas? Ako primetio ja sam odiš. Pa oće ići jer mi. Nemoj to planera. Uvoram se neko, brate. Danas ušto u 8 sati, svako jutro ušem u 8 sati, brate. Sad ćemo da sazemo, brate. Na 100%.
Neće, brate, evo ga lik. Ne, već, ja sam slušao fan, da se ne uredi ovako, ako igramo sve u game. Ja sam katastrofalno bačio u linije. Mo šta ti izvinjam, da igramo sve, se ne uredi, evo. Ne, meni laguje Discord, brate. Zato nema ljudi, brate. A lago je streamer, ovo? Da. To je do Discorda. Ja poti koji nije range, ja sam poti zaboravio. Ne bi ga, brate, igraš kao sam. Sada vidiš koliko je broken stvari, no? Bravo, ja sam. A što je morao da uzme li? Dobre, dobro. Opa. Nije vredilo brat za saluma. Ako ubijete njega, vredilo je. Ja. Nema već, imam da ti se, ja, brat. Gađa ga, gađa ga samo. Nije mogo da ga gađa, brate. Nisam ovo, ne bi došlo, brate. Treba si ranije da ga gađa. Promaš se. Pa da, imao si već šansu da ga sad pogodiš nego sada. Ima sigurno ona runa. Nema. Da ima water walking, bio bi mnogo brže sam. Jebo, mamu ću samo onda mu dala tu brzanju. Ne. A ja mislim ovo ti, Bjelkane. Ovo je njihova karma, gore. Aaaa, jebi ga. No, brat, tako se ne mu. Ja još kontam Bjelkane, ono opušteno, brat, ne mogu vidjeti. Ja gledam što se ova mi složim zaleći na ovom. Ova karma samo stoji i čeka tip sa Q, brata, ono, kao najveći rater. Evo, vidi ovo, daj mi dva base. Ovo neće da se učiniti. Fajta, možda samo ako dođe da ići im slučajno. Da i on mene baš lepo tepa. Ako me povodi skup, mene da vi pripuštaju. To je zato što ti jači.
Pa daj i majke. Mislim da se ti baci je, brad. Ma ne, ne znam, ovako defamo, brad, ne treba još 200 godina, imam to sve. Lagano. Ovo mi je ovo, jaj. Pa daj, imam i kavici, brad. Treba. Pazi, pazi. Da, brat, sad ću mi ići brez. Napravo mi brez, trebam još dvaj. Mislim, ti idem, mislim, ne moram da idem u stvari još. Samo toliko trođe stava ovo, brat, onda. Bravo, li se mi ubio ovo, ne. Ne znam kako Jax može da ubedi, a bio je jako krv, ne? Pa si ja istripovao kada je Jax, da. Kazik, ti mi umro, brat, imamo... On se spava, brate. Ja ti rekao, brate, istripovao. Pazi, pazi, nemam... Nema Jaxa, ej. Ja sam jako loša uradi, vi. Nisam imao ni double, puta. To mi je bilo puta. Ma, nisam ikad jasno zavis. Imao sam i heal flash, dakle neću da bacam, brad, da već sam. Nemam što sam dovoljena retard da mu puša, već, brad. Ja ne mogu više. Don't push, brate. Šta je, Aleksa? Spava mi se, gledam i na stream i na ovaj... Kako se... Ne mogu. Još mi laguje stream, brate. Ne znam šta je ovo, što... Opušteno, aj, isključi ga ono, ako ne ide, brate, i... No, moram da odjavim, brate. Sutra izlazi video, izlazi serijal, avantura sa pičkomanima. Da, video će biti mnogo bolje. Da, stream je sam čito da dobiješ kontent. Pa da. Da, to što na video ti nisam dobro da bi nije. Video, brate. Ali moram da downloadujem stream, video. Nikola, sutra dođeš kod mene, pravimo video. Stavim onaj sredi sa mojom kamiju, brad. To highlighted. Pa sve ću ja to da. Nemoj da bude predugačak video, 30 minuta, brad. Ma kak, 30 minuta manje, brad. Manje? Manje. 10 minuta, brad. Ne, 15 kaj, brate. Ma, mnogo je to. Wow. Ma ne mogu ništa jako boli, brate, spavam se, ne vidim. U meni se jako spava, ja ne vidim na oči, brate. Malo pa je bilo,
Ja, ali kad ne, i što nećemo još da raste? Jack, ti si se vodi od njega. Nije, nego mi se spava, bro. Igro bi ja još, nego mi se spava. Ne mogu. Nikolaj, znaš kako se skida video sa YouTube-a? Pa imaš, brate, razne načine, ono, imaš onaj keep vid. Fast. Koliko treba da se skine jedan video od 2 sata, šta misliš? Pa da, da, internet, da, ne puno, brate. Pa koliko je veliki jedan video? Jan. Znaš koliko traje, brate? 2 sata, koliko je veliki, šta misliš? Pa ne znam, sam da prostajem. Iskreno ne znam. Nikad ja to nisam radio. Ima ga, ve? Ah. Šta kažeš? Ja to lipo veliki. Pa ti imaš klipo? Ma buras, da skinem, ne da uploadujem. Pravio, brate, ono, za tenis i košar. Da, plodeš. To ti isto znači od interneta, brate. Ma ne upload, čoveče, download. Koliko mi treba da skinem? Pa znači ti koliko je veliko, brate, ne znam je. Ma nima. Pari gigabajta. Jaj. Nema Jacksa, nema Jacksa. To sve namerno, sam ti daš. Ovo je mrtav si ti, jel? Da sam baš se kuh ubio bi. Nije trebao da daš ti to. Nisam stigla da bacim. Ubio bi, ali nahilo bi se. Nisam ja trebao da uzem toren, zašto... Jel bio ovo prvi toren? Nije bilo to. Tako da se zažavam. Ajmo, jes, molim vas. Da li je realno da nisam nikom ubio? Sutra ću mi da ga ubio. Pazi, Jax je tu. Skoro bi se i ja, brate, mislim, ja sliku ne. A što je li kad ovi neće, brate? Ne, help. Kreći, kreći, kreći. Idemo, idemo, idemo. A, bacit ću narod. Neću. Ostali, kakav mi je dalje, brate, u dalje. Bež, bjaka mi do leđa, bolj. Buba iza leđa je. Je, what the koji damage. To li si me, što on pokušava da... A još te očem, brate, da napravim neki play.
Ma poraz, sečem delove i ubacujem u video, razumeš? Napišeš pitku na trimu. On rampage. Vidio, život bi promašio ovaj lisin i... Kako? Hvata je... Tako se to radi, lisin. A s mene ovo su renda, brat, ja ne mogu vidim. Kaži kad se meni ne da da igram u ovo, brat, samo znaš što je. Mi ćemo na kraju ovo pobediti, brad. Pobedit ćemo. Ako se meni ne igra nikad. Ja ne znam što se rada u redu, brad, samo me ubije, ne znam što? Lisin. To sad idem pa sam govor, braš, ovo. Šta? Nije su isko, ovo znaš, i strategiju, brat, da blim. To znači, ono, ovdje da malo te strategije, ja mi sam. Koliko ja ti mu je ostalo, brate, mili. Jax ulazi u bazu. Ne ulazi, stižem ga, ubijam ga, gle sad ovo. Da.
Ovo pa ne očaj je to je. Ovo se budite na gledu. Daj, Heimer, zašto, buraz, full HP? I tak bumre, bro. Čjebote, što nije napao sa mnom? Zašto se plaši, Jax? Čjebote. Ok, ja baš igram, da te ne vidim. I'm stronger, bro. Neću ni ja. Imamo ih. Imamo ih, brat, ali trajat će u 20 minuta. Jebem ti glupaču, si vidio li? Ne, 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 svi kako mi ne mogu, ali da se vidi. No. Imao dumno ne mogu. Top, top. Ili pola se, ne? Idem ja, idem ja. Idem ja, idem ja. Jebam u drejke, dobro. Kemer ne da je jak, bro. Nije trajen. A ja, evo ga nam dolazi pa na break. Čekaj, uzmem još jedan wave i idem po belt i dolazim mid. Da li da budem lud da se zaletim, a? Ne, brad. Mislim, ako se brže bi budem da meću. Ako letiš da će samo... 18.5 ima! Dobra, ja sprati nisam koliko ima. Kaže, 18.5 ima i u tom momentu se zaleće, batam njeno. Pa ne. A ne, zaletao sam da bi izdefo, da bih uplašio. Ne znam. Znaš ti koliko je on dan glasi dao, brate? Da. Mene bi ubila, brate. Dva levela više nego ja. Oh, yeah. E, evo ga on iza leđa, evo ga on iza leđa. Opa. Ovo je Hemer dačko dobro igra, brate. Samo što nema muda, brate, plaši se. Vidio ovo, vidio ovo, s obzirom da smo miti i miti, brate, još i normalno. Gledaj val kakaj, brate. Pogledaj!
Ja ne vidim ništa ispred sebe. Jebo. Pa sam ja polupan, bre. Gle, ovo karicom. Evo ježa leđa. Ma de, evo ježa karicom. Možda gubije samo sa W, bre. Ljud. Moje kanik degenerik, da. Stvarno je retak kanik. Ima tri moždane ćelije, da. E, ali je Lexon, ali je Lexon loš, brat. Kako ga bata blati. Blati ga na srimu. Na srimu. A nije koliko on, da što, možda sam ovo smatram, ali da si me prvu sve zunio. Da što je tako broke kjeva, da. U kao sam prvi ubrojen. Samo od jednom prvna infekcija. Da je mali tec? Da, on će raniti, da je mali. Uvendajte, brat, idem. Oj, on je kurac, brad, sad je ga vidim. Evo. On sad je ubali, brad, sad nema šanse na tom djelu. Pusti ih da završi, nekak. Brad, što je tako ljudi? Pusti, Aleks, pusti. A moja smo ih pustili da sve to završi. Nikad. Kako doktor, brać, šta mu radi, a? Reži, Kimberi, za tebe. Šta smo nam uzeli, brać? Šta ti dostojanstvo? Ajmo barama, brać. Smari, right? Kako smo nam oba žangara autisti, brać? Au, ali Hema sad lošo radio, ne? Evo, Lexa imaš i brać. A jebem ti. A ima ih. Kurton. Lekko na ovoga je sad da brad. Znam, ali ne mogu brad. Puno iskoči na mene, ja sam izgledan. Brad, da nije bio Jax tu. Ne može brad, to je Jax. Nek završe, da. Ti do Jaxa i haos. Report li. Noob. Daj, brate, nek završi, šta rade barama, druže, su toliko glupi. Hoće da završi, hoće da završi u stilu. Da, super, bo nije sad nam se stila tamo, da. Gde sam kad li sin stila Blue-a, ovog barona? Nema šta rade. Pa sad. A i oni ga nisu uzeli, jel? Ma neće, ono kao, onda stiva, brate, znaš li je utisa koji mi to kaže. Pazi sad, pazi sad. Sada kaže. Ti rekao, brate, uvijek je jedna na riba, brate. Znaš li, sin ima dve možda neće, ja mi je mat. Bio je blizu. Ajmo. Brate, pola health, ne skinu se, ni malo. A jebi ga, ubi ga, to već. Ovo je bilo dobro tu, brate, samo nema sve. Jebi ga, nije fair, heroj može da leti. Jebi ga, brate. Aj, helikopter, prestani. Pa,
Ako volim kad me Jack one shotam. E sad ih imamo, brad, sad je vreme za pravo. Preokret, a? Come back. Kako će biti? Ma ja nikad ne bežim, brad. Ja delujem kao neko beži, brad. No mater ti jeben. Malo sam se danas nabrko na Aleksu i Stile, sam brad. Bez razloga. Nije bez razloga. Dobro, ajde. Kazik šupčina. Kako pičko man. A jao, brate, imali smo. Ah, oh, koliko je retardiran. Ko... E, brate, idu zajedno, koliko su retardirani vanji. A oni ceo game idu zajedno. A ceo game, samo bacaju te pederske vanji. Majki su rendi. Veliču, te igrada i samo ga bacaju, brate. Jedna promaš i druga te pogodi. Pa nemoj. Ali ne pogodi zato što znaju nego slučajno, brate. Kao Fiddlesticks Lux, jel se sećaš? A da, brate. Jebem ti heroje. Jakam prstom, a? A nije sam prstom, nego je. Ajme, bjel kraj napole. Jao, živote. Vidite da je vaš lik, lik je pravo, brad. Ubite ga, boko, jebno. Stiže, lak se u pravi čas. Kakav bej. Vas mu se nam trojice izbejtovali. Da, e, ovo je fun stream, brad. I evo kaži. Brate, oni nas ne mogu da završe, a ovaj lik ima 25 kilova. Ja imam 8-17, brad. Ovo nas ne mogu da završe, brad. Ne, baš sam ne mogu, brad, su se retardile, brad, idu sami. Ja kada zaključili smo da su retardi sve skatnjeni. Ja ovo kralju sam, ne. Ali ja opet ne gledam bude. Aaaa, nemam što upetiti, ale se jebio. Beži. Ovo je mislim treba da je pomoći. O, jebe mi, mate, flashovala se. Samo da bi nas ubila. Nisam imao kut, brate. Oni su se flashovali samo da bi nas ubili. Ovo je luk, stvari debil na temi. Ajde, nek me piše završen, brate, ne mogu iš ovo da igra. Boli me glava, ono. Gle ovo za nju, matori, aaa. Lik je degenerik, brate. A tebe, svaka degenerik, lik, tati mi ne pati ulti, pa za nju, nego vaci za nju, pa ga ovaj rati i opet. Brati, ulti kad imam 50 jaka. Ja ću, brati, ja ne znam ono. Kaj ja li iznesem, brati, gledaj sad ovo. Jebem se živo. Kao sam ga zajedno, bejto sam se, brati. Ja sam izdefo. Ti si ovo izdefo. Daj nam ulti. Brati, ja sam ovo izdefo, brati. Što sam ja ovo desao, druži? Ja rekao, gotovo. Druži, ja sam degeneri, što si ne? Kako su retardirane ove dve kučke, mamu im jebe. Niste defajte, brak, imamo šanse da dobijem. Tako je bilo i sa Camille, brak, ovako nam je neku dobijem. Sam sam tam bio odmoran, brate, igra. I taj hardos.
E, sutra, brate, kad staviš taj klip, imam da kažem čao tu. Da ne stavljam na YouTube oko da uvijem vlog, da ne da ga spavim. Ovo li sin je poremećen, brate? Pa drugo, ja sam rekao da je degenerik. Gledaj ovog! Ovo je njihov kanik, brate, liko doktor, ja. Dobro, ovaj Jack, kako je bro, kemijan, do? Dobro, jako, jako. A gledaj ovog, gledaj ovog, ne? Baš ono restantino je heroj. Beži, beži, aaa! A pogledaj moj skor, budu. 10-20. Nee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 
Jebi ga, brate, mora došli i ređe na mene da idu. Pazi, pazi, čekaj, brate, ojoj! Lisina što ga je kiko ulažen. Ma, udri ga, lisine. Uđite u play again da odjavimo ovo. Uđite play again da odjavimo stream. Koliko ljudi gledam, brate, nula. Nema veze, da ja imam da završim, da ubacim video. Moramo tribuna honorovati. Aleksa, ti si nakon za Jackson, baš? Da, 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 da. Da. Valjim bi Afrika prva tri moća. Aleksa ga pusti, je bilo mu žavi, evo. Da, da, da. Pa jebi ga. Posle, kad je Jack skrenuo, to je onaj lik matovi, znaš ono što snima na YouTube-u, baci Afrika tri minuta, uđe pokira lika. Ajde, brate, ovaj, daj da odjavimo. E, hvala vam što ste bili gosti streama. Ne tako, druži. Evo, Breker je već pobegao. Da, ja ću objaviti, brate. Ajde. Hvala vam što ste gledali, subscribe-ajte se, ako ne. Breker je već pobegao. Ovaj, tribuna ćemo kikovati i to je to. Breker nikad nije bio tu, brate. Ko zna gdje je Breker? Ja sam odjavio, evo kažem. Breaker nas je napustio. Pozdrav njih, hvala što ste gledali. Subscribe-ite se na kanal, vidimo se. Vi ste gledali avanture sa pičkomanjima. Poz. Vi ste gledali Aleksa TV. Aleksa TV, avanture sa pičkomanjima. Ajde čujemo.